Dobrodošli u novi Srbijan gameplay, doma sa vama, kao i Biza. Dobar dan, drugari. Jedem bombonicu sada. Evo, došao na četku, kao što sam i obećavao. Nećemo ništa namjestati, idemo kick-off i dalje igramo. Malo pre, tatić je dobio četku jednu od Sao Paula. Čekaj. Probavamo, opet igramo demo verziju. Pošto nemamo realnih 10.000 dinara. Aleksandar Vučić, znaš ko? Ili 8, svaka čast. I to je bez kutije, bre. I to bez kutije. Šta Game Center. Evo jedan derbi. Da, pozdrav za Game Center koji daje fenomenu ponudu. Ja, mnogo jače. Ajde, nemoj da gledaš te ocene, nego igraj. Game plan, hoćete da filozofirate? Ajde, hoćemo, bre. Ajde, filozofirate. Da vidimo šta je. Pa mi igramo tri napadača. Chika Wenger ostavio. Matić je jedan veoma dobar igrač. Dobro, ajde. A dobro, bre. Jedini problem, šta se desilo? Ko je ovaj gospodin? Aj, ali naš mrkan, brate, umire. Jebem ti sunce, kako ružno izgledamo. Znači, 5 minuta ne možemo da namještamo više vremena. Biće ovo jedna dobra prijateljska utakmica. Dobro, demo verzijica. Si dalje piči. Nadam se... Dok ne padne cena, pazno. Dok ne padne cena na 1000 dinara. Pošto nam je dnevnica 1000 dinara. Tako da vidite, neko minimalac. Kaže minimalac, kaže. Ide pogbica. O, jos, brzi ovi je. Ajmo, ja! Aj, jave se ovo. Aj, a daj mi seri bizar. Očne li, brate, šta je ovo? Pogledamo. Manchester, napada. Evo, dobro, i sada fenomenalni Matić se vidi na terenu. E, nemoj da mi stiskaš te FIFA dugmiće. Što je sad ovo? Niko ne prolazi. Ali fenomenalno. O, jo. E, samo time kaže kološinjac. Šta je bilo s ovim? Ne znam, dobar put, stvarno je dobar futbol, izbijete. Dobar futbol, da? Ne, futbol je odličan, stvarno, najbolji do sada koji smo igrali, najbolji su radili kako da. Ali malo kao ta... Uf, bože, kao da se kreću ko Witcher 3, ako ste... videli u prošlom... Zajebam se, zajebava se. Čika dama. Pazi, Witcher 3 je možda... Jooo! A jo, brate, znam zašto loše igramo ovde sad. Zato što ne volim da igram sa jakim klubom, brate. Pa igra to sa ovim budalama. Da. Sljedeće ćemo odigrati sa budalama. Čisto smo hteli jednu, možda dve utakmice da odigramo, da vidite kako tata igra. Ja, odlično, stvarno. Stvarno je... Ovo vredi, ovaj... Mislim, ne vredi 9000, realno. Pa vredi da imamo fazan 3000 evra plati ko je Evropi šao. Da, e, to da. Gde su mi igrači, čovječ, jedan s tri napadača, čovječ? Čekaj, meni Matić. Stvarno je pretarano i šutevi i dodavanja fizika lopte igrača, kretanje, boš su gradili. Fizika lopte, kako bi čili red? Aj, ja, kako smiling! Kaže smiling. Ovo je sada, trenutno, ovde se više ni ne igra futbol. Ovo je sad... Ono, udri. Udri. Ko koga pokusi prvi? Ko, brate, istrči kontru, taj će dati gol. Ajmo. Moguće da ovako brz lik. Ajde. E, sjajno to. E, tank. Crnac neki, smiling kažeš. Smoling. Beš. Marti, ali Sokratis, Grk, glupi Grk. Dobar je. Prvo problem je prošlo na sredini terena, može se reći. Aj, ja. Je li tako vizit? Da, je loše što domovni su dali produžetak vremena. Možda da. Komentator, ali... Veliki posled Arsenala, veliki posled. Ništa se ne menja, pošto ovaj... Takvi pozornici, ja. Fantastično. Matić, ovako, vidi se na terenu. Vidim se. Ja se vidim. Šmejem se. Prelep futbol. Kao i na pravom futbolu, Matić se vidi na terenu, ali... Ali... Ko je taj? Jo, ko je ovaj debil? Ali, bravo debilu. Nevidljive lopte.
ajmo da se ovaj ovako uozbiljimo, kako bi se reklo. Mali ovaj kepec mi Ajde, stigni, jao, kakvi tenkovi, brate. Smiling. Kajem se ovo, to sporo. Brate, uuuu. Olimpijske igre, trčaj na 100 metara. Roberto Carlos, ovo je bio fazon, ovo je bio fazon Nigerija. Žurio si. Nigerija, inning četvorka. Kao što sam rekao, što se dešava, bro? Uglesano. Nije teo. Otrešeno, otrešeno. Više bug, više bug. On služa iz ljuda. Više bug. Više bug, više bugić neki. Nemojte da me zovete usred utakmice, drugari moji. Jedno kolo veselo. Jedno veselo kolence, kažem. Sete, nemojte stiskati dugmiće, tako. Polomit ćete taj brz. Brate! Aha, vratio sam. Jo. Za sada, fenomenalno, hladno, hladno. Mi smo očajni ljudi. Hladno krvna i... Hladno krvna igra, Manchester. Sta očajni. Čekaj, brate, ovo je Pogba! Ovo je bio Pogba, čovječ. Dobre, ajde, ajde, ajde. Kaže, Pogba, trčanje... minus 20. Ja, evo gola. Šta radite? E, neću se prdem, beži. Ali, haba, sjajni dedzeja. Beži, beži. Ovo je za to. Ovo je za klisu. Jer tako, za ovo sam tako. Ne, ovo je za klisu. Ovo je za klisu, crni. Za ovo je, da. Crni gospodine. Če ti izađem na televizora? Kada? Kao što vidimo, sjajna fizika, lopte. Ne, stvarno. Ne, bez jebancija. Stvarno, bez jebancije. Čini, ne znam. Čini, gospodin čini, ne znam šta je fizika. Tank. Kaže, Newton. Šta je bilo? Ovaj Newtonov zakon. Što si tako grub, drugari? U suštini, 82. minut, malo je 5 minuta. Realno, pogotovo ovi trkači i mi se napalimo i trčimo samo, eto, to je problem. Da, i već ćemo s nekim budalama, ne možemo. Da, ovo je, ovo je, Oli, Oli, Young. Znači on je mlad. Ajo, Rashford. Ajo. Blok, e. A puši ga, gledaj sad ovo, gledaj sad ovo. Tatica je mušio ovo blokade šuteva. Kao što vidite, sami. Tempo, Oli, show, show. Pa ovo nije jeo 15 godina. Ovo je, nije jeo. Što je stvarno odradio, nije vidite, 5 puta. Dobro, drugari moji. Biće još jedna, ostanite uz revanš. Ostanemo uz revanš, neke druge, druge ekipe. Ono mi je drugarica, dobro da, drugarica. Dobro, to je drugarica. Da se odigra još jedna utakmica i da se snimi, jel? Ajde, možda Team Select, Select Team. Znači, izbirat ćemo malo slabiju ekipu, čisto da vidite da nismo toliki retardi. Ja ću jedan Flamengo, ili... Ma, Flamengo, brate, Flamengo. Koga da uzem u tom... Nemojte. Boca Juniors. Ajde, tu igra ovaj. Sve, ne. Ne, kod mene igra, ništa nećemo. Game plan, dobar dan. Game plan nema. Game plan. Samo da kažem da Borislav je doveo džojstik plavi. Znači da mnogo je lepši od crnog. Mnogo je lepši od crnog. Ali neko voli i crni, a neko voli i plavi. Kao što, uvek si igra na Allianz Areni. Pa dobro, izabrali smo. Šta smo izabrali? Volimo Hitlera, bro. Da. I kreće. Šta? E, da, nisam ti to rekao. Nismo taktiku namještili, šta? Sa strelicama. U igri. A da, namještaš on le, da uleću i to. Aja! Ugo, sad udarac! Da, strelicama, da li gore ili desno imaju pressing, onda ti igrače ste idu kao pressing. Da, to su igre. Materine. Da, to moraš da se filozofiram, da. Ali mora da se uče se igre. Kornerić, evo gola. Evo gola! Brat, imaš sreće. Ma daj! Ma daj, a daj!
Barbosa. Ma daj, ma daj, Gabriel Barbosa. Ajde, možemo da vidimo. Moramo da vidimo ovo bizice. Predati jedan pogled. Što bro što? Odremeni igrači su... Gledaj, petorica oko ovo njega, fenomenal. Niko nije uspuno uzme lopu. Ovo je fenomenal. Stavi, prelazno. I ne bi da, da se hvalim, ali Gabriel Barbosa 1-0. E, ajde. Obeću sam mojim gledalcima za pobedu, tako bi izgledao malo puštaj, da obećanje... To, što ja, znate i sami, mi smo jedni vrhunski igrači, igrali smo ove futbole... Sve. Aj, ja, Flamengo gazi. Pa, ovo nije trogo bio, jebo, mati. Što sam uzao ovaj klub, bro? Brate, Boca Juniors je veoma dobro. Pa poznat je, da, ali... Ali... Kao zvezda iz 80-ih. Opa, Gric! O, Gric, kažem. Jako su fori. Ali bolje mi je sa ovima da igram nego s Manchesterom. Jebeš, mate, nekako imam želju. E, kad uzmete ovaj, te jače klubove, imate osjećaj da, ovaj... Ne. Ajde, prođi! Ajde! Ne, ne. A, da! O, gomene! Prerak nam. Prerak, pogodak, neš, čekaj, ovo mora izvišati. Čekaj, brate, ja, ovo mora izvišati ugova, čekaj. Ne, e, ne, ne, brzo, stani. Start, nemojte da nervirate tako svog prata. Tako je sramota što je primio ovako. Pa, brate, mogu se da je Goman tako primio go. Aha, ne mogu se da... Da li će da se obriša ovaj dem? Da, čekaj, brate. Nemoj da brišeš, dobro. Kaže, nemoj da brišeš. Pa, ne, pa i neću da brišem, zato što... Da. Penal. Šta se sve izdešavalo u ovih 30 minuta? Penal. Više nego onih 90 Manchester. Pa dobro, ono je bilo tako glupost. A dobro, realno. A nije nam se igralo. Pa. Mislite da, da se pa, nije ja, igralo sa tim. Pa ja ne volim Arsenal, ti ne voliš Manchester. Daj, brate, oh, moguće ovako. A peši. Mora se vidi. Jebi se. Dobro. Ovo mora da se vidi. Ovo nema šta, pa sad se vidi, rupa. Znači, gledaj kako akcija, gledaj. Aj, ja, ali ti joj... Ovo, 30 dolara. Jeste, ovo je, ovo je. Ovo je pravi jedan u stilu Nemanje Matića. Problem je, znaš šta je problem? Luka Jović. Gladni smo. Aj, joj, ovo je trči. Aj, joj. Aj, joj, ne mogu. Znate da sam poznat po nekim... kritikama igrica, veliki kritičar. Šta je ovaj brate, ko je ovaj brate? Aj, ja, ovo mora biti go. Mora, ali Užice... Užicama go može biti. A ja igram s jednim napadačom, pa nije čuo da ga. Neće ja ću moja kontra, brate. Evo, ja sam ti napravio kontra. Vidi! Ja sam ti napravio kontra. Evo ga! Šta? Sudija se popravio ovim pesmima. Molim se. Sudija se popravio. Dobro, idemo drugo poluvreme. Idemo drugo poluvreme, kažu. Ajmo. Kažu, idemo drugo poluvreme. Imao sam prilike, znači, imao sam prilike. Pazite ovo. Pa, ne, molim vas. Aha, aha, dobro. Obgric! Ajde. Aha. Kao što vidite, na, nisu ovi timovi baš na nivou Partizana i Zvezde, ali ovaj, tu su negdje dogovoreni što ta naša liga da bude. Evo, udrilo me u kopačku. Što je bilo jebot? Aj, jao! Vidim, ti si ovako fenomenalno. A ne može, teško je naravno. Teško, teško je. Loše su zbacili to digitalno, brate. Digital? Pa ne, to je malo teško kontrolisati igrača. A da jebi ga, brate. Dok usmeriš nekada, brate. Offset, offset zamka. Viš kako sam namestio offset zamka? Svaka čast. Jaaaaaa. Ne, dobro su odradili. Jesu. I fizika lopte je fenomenalna. Čar vam neko ščerno bila jedan. Što je ovo bilo, brate? Harry Potter je upravo bio prisutan na ovoj utakmici, videli smo loptu je. Aj, ja, samo ti trči, Nigerija. O, JJ Okocha. Očevi smo, drugari, nemojte suditi po nama kako je ova igrica, pošto očevno igramo, ali dobro, naučit ćemo vremenom. JJ Okocha. Mi smo igrali 6 godinama, ali smo igrali od četvorke, od winning 11 na četvorke. Najbolji winning.
Brate, jesu oni umrli ili šta? Igrači su mi postali tromi. Znači, kao da ne znam, brate, znači... Jao! Što? Aj, jao, jedan za... Aj, jao, kao... Daj, šta se dešava? Poigrava se ovde jedan čovek. Ne mogu, iznervirao sam se kao pas. Poigrava se. Inače, pniš i. Af, af! Njau! Jerniški model. Ja baću te u dupe. Drugari, videli ste kako tatica ovaj igra. Ajde, igraj kolo, onda. Ajde. Ej, golman, Diego Alves. 10 metara, visu kaže. Aj! Uđa! Ali realno je yes. Evo ga. Aj, ja ne seri! Evo ga! Evo ga! Moj, evo kurac. Aj, jao, matori, ovo je videli se jagodina futbaler neki. Aj, jao. Javori. Matori crkve lig, brat. Fenomenalna fizika lopte. Dobro, čekamo ovo da, pošto ovo izgleda, nema šanse da dam gol. Napadači su mi ovaj, fenomenalni. Ali, William. William Wallace, kažu. William Wallace, Gabriel Barbosa. Gabriel Barbosa za desne strane. Pusti mi gol. Što? Ja, majmune. Šta je ovo? Kako je oboranija bila? Fantastično. Ne? Ajde, dosta bilo zebancije, evo, dragi. Moj da bih što je mršo. Oci. Kako samo... Aj jao. Aj jao. Evo. Aj jao. Ne, dobro. Ne, dobre. Ne. Neće nikad naletiti na šut. I sudija je pravilno. Dobro, drugari moji, to bi bilo to u ovom klipu, vidimo se u sledećem. Pozdrav... Tata je očetkan, drugari. Dobro, tata je očetkan na sreću sudije. Na sreću sudije. Biće još klipova, budite tu sa nama i... Pozdravljamo vas, drugari, sve najbolje i... Ćao, ćao! Ćao, ćao!